Pomenuli smo problem kanalizacione mreže. Tako je. Toga nema. A šta je sa vodom u selu? Mi imamo veoma izdašan izvor i imamo glavni vod urađen uz pomoć nevladine organizacije CHF-a iz Amerike, koji su nam donirali glavni dovodni vod do centar sela, gdje tu nemamo nikakvih problema. Mi imamo probleme u krakovima. Imamo jedan deo, to sam ja više puta najavio, u dužini od 950 metara do školu gdje imamo azbest. Pa sam tražio kako li dalje mogućnost da to zamenimo. Pošto piju naša deca. Pravcu škola ima to. I u Temsku dominantna je tema na svim sastavcima zborovima vodovod. Dominantna. Zašto? Zato što veoma je to zahtevna rabota, što ga kažu. I problem je veliki što nemamo radno sposobne ljude koji hoće da radimo. Mi platimo. Koliko ti je dnevnica, koliko hoćeš, koliko da iskopaš tu rupu i da je zatrpaš. Pa platimo tog čoveka koji to vrši krpljenje. Pa kupimo taj deo, razumiješ. I uvek neko mora i savjet mesec zajednice da tu proceduru uvodi. I sad, recimo, ako se desi okvar na raskrsnici toj, kompletan trošak realizacije samog krpljenja tog vodovoda, napravi se kao jedna celina. I sad taj kvar toliko košta, toliko, tako dalje. 100 dinara je na mesečnom nivou po domaćinstvu na konto održavanja. A voda nam je Boži dar. Bože blagodet koju imamo i tako da tako funkcionišemo i mogu vam reći da to veoma dobar postrek za budžet svakog domaćinstva. Nema izdaci, nema ništa to. Vodu troše i za navodnjavanje, i za pranje auta, i dvorišta, za levanje travnjaka. Dakle, vode ima. Stoke. To je činjenica. Vode ima. Dešavalo se da na jednim, možda to se treba dan, dva, tri, jedan tonu, da i u višim nivoima nemaju. Onda bude jača potrošnja, gde mi odmah apelujemo, ljudi malo zategnite da bi imali, i tako prođe to. Znači, voda nam je, prvo nam je voda ekstra. Imamo veoma kvalitetnu vodu, gde su nam i analize vršene i uvek su nam pričali da voda nije ispravna. A u Temsku još se nije niko razboleo, niti je stradao, recimo, da ta voda nije ispravna. Ja se bojim samo jedno da će da na državnom nivou izađe neki zakon da će mora vodovodima da gazduje samo firma koja ima sertifikat i koja je za to namenska. E, onda će mi da stradamo. To će da bude naše zadnje pozdravljanje sa blagodetom Božjim.